auto dođe. 20 kutija bolje. Dođi draga, dvoje po dvoje. Je seri, da se... A može taj LD isto, taj stoje crveni. Samo crveni. Da. Vidite li kako li poštete? Da, ovo sam... Vidi koliko ima ovdje. Ne, ali pođe samo po komadu. Ne, već... Vidi koliko ima, evo. Prvo, kad smo... Evo. Evo, zvoj. Nisi li što što ovaj kraj je ovdje. A mora dugo će... Nema, onda stani, ja pušim kura, Saška, ovdje. Pa ne, nego sam ja i iza nje. Pa nismo, pa ja, ja. A mora dvoje da budu, Saška. Da, ali ona je trebala da ide sa njim. Ne, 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 vas dvoje. Ja sam za 20 kutija. Stoje se. A šta ti imaš? Ne, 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 četiri. Četiri. Pa i meni je hlada, evo jebote, ja sam starija, ako ja mogu da... Ti si rodila, ja još nisam, čekaj. Evo, dvoje, šta je problem? Ne, ne, pa nije... Još... Ne, ne, da imam, čekaj. Pa nije, ali on je rekao, on će biti, on će da samo suflira, da idu njih dvoje. A on će samo da priče. Šta? Ne, nemam srce više taj. Kupujemo posebno, da, ali zajedno. Da date paštete i kako. Jedino kako se uzeli. Šta je ono sa? Mali, ja sam. Nije problem, nego ja znam. Nema drugi, ja moram na 12. 12 je šao sa ja. Izvadim ove dve pate dama. Sad ću čekati. Nije to nikoli nikad bilo. Nije našto, nešto ne uzmeš da daješ. Nema veze. Nije do nas, nije do nas. Nije do nas, nije do nas. Evo, to stavim kod tebe.